ti si samo civil, teče li mu nada, ti se plašiš da vidiš šta, moja oka dva, moja pesnica. Klika 32, jedan od najmlađih rap sastava u Srbiji, dečaci od 15 i 16 godina. Prvi album im se zove Heroinčug. U prvom trenutku se malo trgnete, čudno ih pogledate, ali kada se sa ovim dečacima upustite u razgovor, jasno vam je kakvu poruku šalju. Naš album Heroinčuga je nastao poprilično spontano, tako što smo se, ja mislim, 11. novembra okupili kod mene kući u mojoj sobi i stvorili jednu zajedničku pesmu, to jest cypher, kako se to zove u toj rap terminologiji. Nakon tog cyphera je meni pala ideja na pamet da napravimo ceo album pod imenom Heroinčuga, koji ismeva konzumente psihoaktivnih supstanci kroz apsurdni humor. Obraćamo se velikoj masi ljudi koja toliko možda i nije upućena u današnju situaciju i u državi i u svetu, koliko je to rasprostranjeno. Toliko ima repera i na našoj sceni i svuda u svetu koji toliko glorifikuju to konzumiranje psihoaktivnih supstanci, dok smo mi sa druge strane uzeli neki pravac satire i ironije, sarkazam i smevanje toga. Reakcije su zaista različite od čoveka do čoveka. Naprimjer, većina društva je oduševljena, baš nisam očekivao da će ljudi biti toliko oduševljeni. Nisam ni bio svestan šta ja zapravo radim snimajući taj album i koliko je to zapravo velika stvar, koliko je to zapravo remek delo, a ne samo neki satirični album. Moj zadatak je da ubacim sve, onako da napravim jednu sekvencu od svih potrebnih materijala i da ubacim jednostavno da sve to nekako zvuči kako treba, jer dok mi snimamo, to nije baš kako treba. Da će svi zajedno biti u ovom projektu, Mateja je na interesantan način saopštio svojim drugovima. Došao sam jedan dan u školu i pre početka časa uzeo sam telefon, gledao Instagram i u jednom trenutku naletim na Matejin post na kome je cover albuma, na kome sam i ja, Heroinčuga, album Uskoro. Ja se samo nasmejem i pokažem drugu telefon, ej vidi, ja sam na albumu. Na pitanje ko piše tekstove, odgovor je jednostavan. Snimamo onako što nam prvo padne na pamet, jer nema jednostavno onako neki određeni tekst do to. Već, kao što je Mateja rekao, na licu mesta smišljamo tekst i uz tu kao neku matricu spajamo sve to. Društvo ih razume, prate njihov rad, znaju tekstove njihovih pesama, jasne su im poruke. Međutim, kako to obično biva, starima nešto tu nije jasno. Pa tu nije baš ista situacija. Kako ko? Neki ljudi zaista imaju tolerancije i razumevanja, a neki ljudi se baš i ne slažu sa time i ne gledaju na nas drugačije, ne razumeju jednostavno. Zameraju nam reči koje koristimo, zameraju nam pre svega tu tematiku koja baš i nije prikladna da se izražava tako, ali i uvek pokušavamo da im objasnimo da je to zapravo nije kao što oni gledaju na to. Ovo četiri dečaka su izuzetni učenici. Matej i Uroš idu u Obrenovačku gimnaziju, Marko je učenik gimnazije Sveti Sava, a Branislav ide u srednju školu Tehnoart. Uroš i ja imamo, ja mislim, najbolje poznavanje. Uroš malo više od mene što se tiče poznavanja programa. Ja više imam muzičkog iskustva, išao sam 4 godine u muzičku školu, znam da sviram klavir, gitaru, dosta instrumenta. Imam tako iskustvo sa tim, on ima iskustvo sa radom, sa ovim programima, zna kako se to radi sve, tako da lepo smo sklopili sve. Ostavili smo i da stvaraju neke nove pesme, da pošalju neke nove poruke. Možda će jedna od njih biti upućena svima koji imaju problem sa predrasudama.